Dejan Simić, trener OFK Beograda sa nama. Pre svega, Dejan, čestitam na pobedi i izuzetno dobro igri danas. Hvala puno. U prvom poluvremenu je OFK Beograd bio značajno bolji i videla se i jasna ideja i dobar, visok presing i sve je bilo kako treba do poslednjeg minuta, odnosno do nadoknade kad ste primili gol. Pa to je ipak dečiji futbol, greške se dešavaju, sastavni deo su igre i kod starijih, a kamoli kod dečaka ovog uzrasta. Ja sam zadovoljan i prvim i drugim poluvremenom, dečaci su odigrali jednu izuzetno kvalitetnu utakmicu. Imali smo dosta šansi, nismo realizovali na početku, gol nas je malo poremetio, ali verovali smo u pobedu i znamo zbog čega smo došli ovde, tako da svaka čast njima na utakmici koju su pružili danas. Čekate sada rezultat sa utakmice Željezničar-Spartak, najverovatnije će poslednja utakmica u grupi između vas i Željezničara i odlučivati o tome ko će u polufinalu. Pa mi ćemo dati sve od sebe da i sledeću utakmicu odigramo na najvišem mogućem nivou, da probamo da pobedimo i da sa maksimalnim brojem bodova odemo u četvrtfinale, to jest polufinale. Hvala puno, srećno i čestitam. Hvala vama.